Motociklisti su spremni danas kao i do sada da pruže podršku studentima na njihovim blokadama. Danas je 1. februar i idemo da pružimo podršku studentima u Novom Sadu u blokadi mostova. Idemo. Da se uključim na autoput i još nekoliko minuta i stižemo. Inače skup je iza Zmajeve pumpe, Zmaj 1, na onom velikom parkingu. Očekuje se veliki broj motora, veliki broj podrške, kao i uvek. Putu ispred mene u onoj traci je tamo još 2 motora. Verujem da će biti kao i uvek ogroman broj. Evo nas u blizini parkinga. Bukvalno 100-200 metara i tu smo. Ogroman broj motora sa svih strana, bukvalno. Da. A koliko će se još njih pridružiti, to je tek priča za sebe usput. Odakle se pojavi smo? Prođemo malo kroz njih da vidimo koliko ih je. Ovo je luđo.
plan ove rute je da idemo kroz Batajnicu, Pazovu, u Inđiju do Novog Sada. Podrška sa svih strana, znači ovo nije normalno kakav je to, kakav je osjećaj, ali bukvalno sa svih strana. Vidite ovo, vidite ovo. Vidite ovo. To traje. Sa svih strana, ali bukvalno sa svih strana. Kakva podrška naroda. Pauza i nastavljamo ka Novom Sadu. Evo otprilike kolika je to kolona, nepregledna kolona.
nepregledna kolona. Ponosan sam na ove ljude i na sebe što vozim motor i što pripadam zajednici ovakvoj kao što je ova naša. Vidite ovu kolonu. Vidite ovu kolonu. Kako je ovo? Srbijo! Kakav smo mi narod? Evo još koliko traje ta kolona. Ja ne mogu da vam opišem. Ja ne mogu da vam opišem kolika je ta kolona.
I evo ulazimo u Novi Sad. Ludilo, ludilo. Ludilo. Šta je ovo, ljudi? Šta su ovi ljudi probudili u sebi? Evo, kraljevi, podrška na sve strane, bukvalno na sve strane. Ludilo, šta je ovo? Ludilo, šta je ovo? Ludilo, šta je ovo? Ludilo, šta je ovo? Ludilo, ludilo.
Evo, stigli smo u Novi Sad, znači Novi Sad nas je dočekao. Energija, ne mogu ni da izgovorim, ne mogu ni da pričam. Koliko motora, koliko ljudi, ne mogu da vam objasnim. Mislim da ima jedno kilometar, ako nije kolona, nije ni malo. Kako je ovo energija, šta se ovde dešava, kakav smo mi narod. Znači, ponosim se, srce mi je puno. Ne znam šta da kažem, ovdje ću da odjavim video. Ako vam kažem da sam zaplakao ispod one kacige, možda mi nećete verovati, ali tako je. Kakva sloga. Ovi su ljudi probudili nešto u nama što je godinama spavalo. Svaka im čast, svaka čast Srbiji. Ćao.